Ide live, idemo u live smo, u live smo sa majmunima. Ajde bre. I krenuo je live, pozdrav za Biohazarda, pozdrav za sve. Krenuo je live, vodimo Niku Ljovića u svet NBA-a. Povećali smo nivo težine zato što su neki tu mrsili muda. Povećali smo nivo težine za jedan. Idemo malo prvu teretanu da nabudžimo Gatorade, ovaj djavo, kako se zove. Ono za Gatorade, za staminu, za... Da, stamina bar neki boost. Ej, brate mili. Kakav leteći start. Ajde, ajde trči mali. Ajde, ajde. Petak, bila burna noć iz glavi. Ne može se sastaviti sa trčanjem. Ajde bre, crnovorac. To je to, prešli smo sa, koliko zvezdica je, dve zvezdice, dobro, sprint result, dve zvezdice, ekstra, idemo na, neću ovo da radim, malo na trakicu, malo trakica mora da radi, malo da se poveća stamina bar, igramo za Lakersa, nosimo Miami Heat, pozdrav za Dalibora iz Miami-a. Imamo Miami, Miami kapicu. Welcome to Miami, ajde bre. Tako je, polaki, polako džogiraj, lagani džogin, crke, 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 crke. Još jedan pozdrav za Biohazarda. Crke, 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 ajde 50, ajde još 50 metara. Ajde mali, još 50 metara. Zatvara vrata me, ne luftira i teretanove, majmune. Beni Benasi. Crke, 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 još 10 metara, još 10 metara, još 10 metara, uzeli smo to. Ajde ga je voli 120 metara da pravim, 130 ajde. Ma 150, ne do 150. Da li će moći 150, ne, 141. Zadovoljni smo, 141 metar smo prešli. Tako je, dečko, Brkice. Jović Nikola. Profesionalni NBA player u Lakersima, nosi broj 10. Prvi quest je da postane šest igrač u tom timu. Na vratima smo šestog igrača, pa onda možemo da jurimo startnu petorku. Ajde bre, će se penješ novo, agility ladder, ajde. Ajde. Odmah greška, u startu smo se zavili, ajde. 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 Macane. Kocke, kocke, samo kockice. Ajde, brzo, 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 brzo. Ovre, dve zvezdice za sada imamo u džepu. Sada ćemo probati da osvojimo još jednu. Krug. Kocka. Kockalona. Kockalona. Krug, brzo, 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 brzo. Krug, brzo, brzo, brzo. Ajde, poriši smo, jebi glup. X. Krugo, ništa. Samo dve zvezdice. Samo dve zvezdice za sada, dobro je.
nabuđili smo Gatorade Turbo Restored. Još malo vam fali, još dve dobre utakmice da igramo i da budemo u top, da budemo šesti igrač Lakersa. Ništa, krećemo na utakmicu. To jest, ne, idemo na team practice. Da imamo do stana, vidimo možda se nešto desilo tamo, da li ima. Možda nas poseti neku u stanu, neka NBA zvezda, to se dešava isto. Sada ćemo da vidimo, evo. Gde mi je kuće, bre? Evo ga. Dormen. Gde si be, Dormen? Dormeo. Ej, aj, jes, taj sam. Lakle, me znaš ti. Marko Spinelli. Tako je. Bravo. Pozdrav, prijatelju moj. Pomozi mi. Ne zamajuj me, molim te. Ne volim mi, gubiš vreme. Mora spremam večeras, Vuk Bejan ima nastup u kafiću, diskoteci Tref. Znači, pozvuju sve prijatelje koji gledaju ovo da dođu na nastup mlade zvezde Vuka B1. Ovo si peđo, povećao sam nivo težine, čisto da ovo. Da, večeras je ludilo. Nema ništa, a imam što. Terenče, ništa, evo teren, gledaj šta imam kući, brate. Krips, kakav teren za basket, ne mogu da igram. Idem da gledam šta mi je ruku. Ma exit be, neću da treniram sad. I practice bonus. Evo, ako damo trojku, šutiramo još. Ništa, idemo dalje. Izlazimo odavde. Pozdrav za Kadrića 74. Ajde, idemo odavde. Idemo na... Ne, dobro. Sljedeći meč LA Lakersa protiv Orlando Magica. Igramo ovaj meč. Pozdrav iz tebe, ne znam te, brate, Kadrić 77, 74. Volim ja vas. Širimo ljubav na kanalu, da. Baby. Baby Habin. Kreće gas. Kreće... Evo ga Šeki, Zmija Šeki, levo, desno. Kenny Jet Smith. I... Kako se zove ovaj... Uvijek zaboravim kako se zove ovaj, bre. I LeBron. Sezona 24.5.9 asistencije, dve krađe skoro po meču. Ništa, krećemo mi. Ne mogu da nam ove ocene, karakteristike i statistike. Krećemo, čeka nas meč tvrd sa Orlandom Magicom. Sa ekipom Magica Orlanda. Peva večeras. 11.00, gori tref, ima da grmi. 23.00, Vuk B1, Rising Stars of Svrljig. Najviše sam volao ovaj teren, majke mi, u Orlandu. Najlepši teren. Moram da priznam da je ovo najlepši teren za basket. Svoj parket, brate. Ma, završavamo šuter round, da, naravno. Takav event se ne propušta večeras. Večeras Vuk B1 peva za svoje sugrađanje, za Svrljižane. Rondo. Gde se pojavim kao gostinje? Na koncert? Da pevam ja? Mani me, molim te. Ja nemam drugo posla, ali koliko čuvam me? Zaludeste me u ime i zaradeše na foru na... Ajde u kontru, i ova ne. Ouu, Randa. Da, odmah mu stavi do znanja ko je ovde gazda, bre. Op, 1000 fanova.
Pozdrav za Hilio Farma koji su sad pristigli. Fulc, a ti će da mi rešiš rebus. Imamo dobru akciju. Fulc. Nemačko poreklo. Fournier. Da, odmah skok. Kuzma, Kavdor, Pop, odmah asistencija, polusistencija, nije asistencija. Pas to asist. Trefi u svrljivu gafići. Ko znaš gde je svrljiga, onda ti je sve jasno. Ajde, Lebrone. Op, op, još jedna asistencija. Prva asistencija za Jovića. Jović Lebron, taj ubija, brate, kako se zove. Tandemčić. Fulc. Sedam razlike za sada, 2-3-6 do kraja prve četvrtine. Pa, bolje smo ekipa od ovih. I dva slova na bacanje za Lebrona. Harić je 17. O, gdje si pešo, be? Rbre, rbre! Ha! Pa ne znam da si kao ti objasnim, ne znam da si bio svrig. Jao, za malo da ju ukrademo. Za malo dva put ukrajem loptu, brate, i neće, kao sapun da je bebio mater, klizi iz ruke. E, ili bamba. Bamba me razbi, brate. Ebote, bamba. Ba, radi ga, bre, razbi ga, bre. Bravo, bre, bravo, magician. Igram lepo, majke mi. Lini fanovi samo stižu. Za sada lepo otvoren meč. Lepo otvoren meč, Bajović, Nikola. I banana bamba! Pucaj ga po glavi, bre! Pa gde si pošao, be, jarane? Gde si pošao, jarane? Jao! Jebe me ovaj, brate, Tyson Chandler, pa ne, ništa ne zna. Kao debil. Sad bi teli smo da dižemo publiku na noge, da bacamo u trans. Aj Lebrone, aj Lebrone, aj Lebrone u kontru, be. Bravo Ingrame. Dupla prednost, dupla prednost. Brate, vi ste bre blizanci, možda me radite ovde. Ko zna s kog se dopisujem ja. Daj Chandler lopu, daj, tako je. U sef ovde, Tyson Chandler. Ne može ovaj mali da me čuva. Ne može ovaj me čuva, prcko mali. A gde će da me čuvaš ti, be? Ej, bre. Agustine. Okoča. Ja, za malo, volko mi falelo, volko, volko. Da ga lupim po glavu opet. Odlično otvoren meč. Veđi, Agustinče. Da, da, asistencije ide koš. Bravo, Nedžade. Janković, Janko 1cc, da zapratite, zapratite Pešu i Nešu. Si lepo napisao, be? Janko 1cc, zapratite Instagram. A ovi nek me trpaju dok ja čitam, jebe mi usta da jebem. Beži od mene, bre. Bravo, Megi. Bravo za Stenciju. Jović, nisam i nije Ređa. Jović, Jović. Jović Nikola, mlada zvezda LA Lakersa. From LA. E, Pope, Pope, Caldwelle. Fulc. Nemo mu vi na Fulcu tako dugo prođeš lako. Ne, ne.
Nema, nema. Ja opet. Sve mi malo fali da je udavi čomnem. Gordon. E, Vučević. Uradiš nas na foru. Na foru smo urađeni. Tako je, faul. Idemo bacanja. Drma se ovo. Drma se kabina. Ne smeta to meni. Ne smeta te drmke, ovo ne prolazi kod mene, ve, momci, ve. Drmalice ne prolazi tove. A ne prolazi tove, dečki, ve. Ide gas totalni. Totalni opoziv. Gori tref večeras. A nema li pomažeš? O, brate, ovaj Kuzma, dobro. Aaron Gordon, 7 poena, 3 od 4, minus 10. Čovjek samo stao. Ma da, dobro igramo, brate, ja i Kuzma, 2 na 2, ništa nam niko ne može. Fanovi stižu samo. Puni se take over. Pa da bre. Pravo je Peđa kaže, bolje si igra na jači level. Čovjek. Da, uđi bre, jao bre. Brate, bio ovi opasno. Momci bezobrazni. Kakvi faulovi. Ulazimo, majke mi, u... zadrhtala je ruka Mladom Jovoviću. Gledaj, drmate mi kavec. Jao, jebemljivi, u dupe da jebem iz Orlando. Jao, ko je mi ova ekipa? Omiljena ekipa, pa ne znam šta ti kažem. Kao mali sam navijao za Lakers, kad je Divac, pa onda za Sacramento Kings. Kad su harali Vlade i... Peđa Stojković. Sad nemam neko omiljenu ekipu. Imam Jokića u ovu. Nema da Lebron, nema skoga da se dodajem. Aj blok, dođi. Gledaj, brate, pojede mi takeover ovo. Da li je moguće ovaj turnover mi pojela takeover? Kako sam lepo krenuo i pojedi mi take over ovo. Ej, jebi lup. A ko je tvoja omiljena ekipa, Ranđeloviću? Daj mi bre, daj mi loptu bre. Zdrhtala je ruka. Bilo bi lepo da je ušla ova trojka, ali jebi ga. Ništa, polako samo. Bravo Joviću, kakva vizija, kakav pregled igre. Odmah do Megija. Bravo Joviću. Prema me Fulc, jevi ga. Ovo nema je za, vratit ću ti ja Fulc. Za ovo. Može pick and roll. Ima neko, ima, nema, na drugu. Da. Mismatch iskorišćen, loš pick and roll. Gdje sam malo. Partizan? Hvala ti, vero. Partizan iz Beograda. Partizan, bože. Omiljen igrač. Vlade Divac, a tebi?
Mića Berić. Koliko tebi je dečko dosad u karijeri? Op. Bamba. Illegal screen. Puve pičko, šta sviraš, brate, ove? Šta si? Drobnjak, da, da, da. Ja sam mislio Vesa Petrović. Meni Vesa Petrović omiljen igrač. Ako znaju ova deca ko je Vesa Petrović, ja ću da lajem. I Raj Crnogorac bio dobar. Bogdan Bodanović. Uuu, ovo ne valja. Čuti, čuti, nije turnover. Čuti, nije turnover. Uđu, davi se. Puh, pičko jedna. Da, Stjepanović, Stjepanović, da, to je igrač. I bio Dejan Milović. To je igrač bio. Dva slobodna bacanja sam rušio kao Tomašević, brat. Svoje vremeno. Fournier. U ime stigoše, brate, u ime zapričuj me samo ti. Bravo Joviću. 10 poena, 6 asistencije, 2 skoka, ali i 2 izgubljene lopte. Bravo, August. Svaka čast. Pa je vidio znao da je škodira. Prilepak. Zalepim ovaj, brat. Da li istina ovo? Evo Terence Ross, to je bio moj igrač na vreme. Omiljeni. Ovo loš. A nije te ovo, zdravo Uroše. Pa pustio brkove, rekao mu živulu da tako lepši. Taj stil kaže hoće da furam NBA, brkovčići. Nema, pala mi snaga, brate, vidiš, šta će me meni ovaj? Razvi me Augustin. Daj koš, bre. Daj koš, bre, svinjo. Tako je. Tako je, Megi. Mora Juri mog Augustina pozadi, jer te dobari. Bamba! Terence Ross, taj će šutira na koš. Aj jevi ga, vrate, bambari, zakuca nas. Kome je dan picu da jede? Jovi! Razbi me bamba, brate, kao s Čekić mi udri sad. Bamba, brate, evo žirafika bio mali. 11 sekundi do kraja, šta će sad da setimo? Pa da Lebrona kad ne ide. Jao, i šta? Šta misliš, pet udakmica? Zvezda budućnost, pet udakmica. Pa ne znam, Zvezda misli da je bolja mala ekipa. Bilo ih sve sa po 20 razlike, ja tamo mogu bila tesno, mislim da će da Zvezda pobedi. Iako sam Partizanovac. Assist of the game, da vidimo sad assist of the game. Pa naravno ja. Hehehe, jo, bravo jo za assist of the game. Bravo, Brkice. 8 razlike, zadnja četvrtina. Biće prteno.
prtenjača. Fulc. Brate, će čuvati ovi igrači, nek nas jebu ovde. U napadu i koš, tako je majstore, u napadu i koš bre. Bravo i ovo, bravo i ovo, odličan feeling. Ne sme Fulc zašutne, dobio je po njušci jednom. Bravo Stevens. Ne navijam za Zvezdu, realan sam, navijam za Partizan. Minut 55 do kraja, pustio me na kraj da rešavam, bravo. Bravo za trenera, svaka čast treneru. Ne navijam brde za Zvezdu, šta ti je? Ja sam Partizanovac od deteta. Ali činjenično stanje je da Zvezda je tu državni projekat kao i da je bolji tim. Jao, posterize za player who posterize you. Pa Bamba je na posteru, bravo Bambice! Gde si došao bre Bambice ovde bre? Kako rupa u odbrani. Vučević. Brate, čuvajte ovog Vučevića, dobar igrač bro. Pa jeste, ali naša država kao jača malo. Kuzma, ne te ja da uzme loptu, da se sune. Daj bre loptu, baci je bre. Baci je bre. Polako, polako, mora smirio malo igru. Mora smirio malo igru. Suviše je napeto. O, kradoše mi loptu. Četiri razlike, 49 sekundi, ukradoše mi loptu. Gde je LeBron? Će pustiti LeBrona da uđe u igra? Neće. Bravo Kuzma, bravo Kuzma, 6 poena. Ne zebavaš me malo, a? Što ne igra LeBron, mora da bio 6 lične. Znači sad je sve na meni. 36 sekundi, vidite, vidite skor. Jović 15 poena, 7 asistencije, 3 skoka. Pa vidio sam Brijao Vučević u denigricu. Ajde za Čebarapčino. Asistencija i 8 razlike. To je to. To je to. Mislim da ovde je sve rešeno. Ovde je sve rešeno. Nosimo bodove kući u Los Angeles. Tehnodrom. Bravo momci, bravo, evo ga. Dinosaurus iz Orlanda. Op, veke mačke. Šta je ovo bre? Si zadovoljni kako sam uvijek? Jebi ga. Nema full mudina tu Fulc. Nema tu mudina. Ništa, dug napad. Dug napad do kraja. Ej. To je to, 93-85, prva pobjeda. Ha, treba da mi minus. Nisam player of the game. Sad će vidimo, mislim da nisam. Player of the game. Šta će je vidiš? Hvala. Thank you.
Zašto sam toliko efektivan? Pa želim zbog fanova to igram. Tada da bi daju pare fanovi. Da, fanovi. Bilo je sve u redu, dobro sam odigrao, šta da vam kažem, utakmica je bila veoma napeta, ali fanovi koji nisu bili tu, Viktori, na gostujućem terenu, pa da, je bio. Pa bio u Crnogoru, mnogo radeo, pa pocrneo. Da, great interview. Ništa, to je to. Pa brate, drugačije sunce u Los Angeles, drugačije u Budvu. U Los Angeles ti pravi bronzani ten, a u Budvu izgoriš kao da si imao popšicu na bazenu. Ima razlika. To su to, taj prsten tu oko ekvatora. Još malo mi fali da budem sixth man. Skuplje za nijansu. Odlično, 15 poena, 4 skoka, 8 asistencije, ja sam zadovoljan, ne znam jeste vi zadovoljni, dragi prijatelji, kraj malih ekrana, prvi meč ovog live-a, završen je odlično, odmah idemo u Miami, at Miami, dačica je na tribinama, 100% garantujem, sada znam ko nas gleda. 2KMC, evo to je Kaves, to je Back to Cage. Pa da. Imaš ti vicevi kao Boki Tatko. Svije mi se to. Evo ga Šeki, Crna zmija Šeki, Kevin Jet Smith i Ernie Johnson. Sjetio sam se ko zove. Tako je bre. Goran Dragić, bit će ovdje zajebano. Goran Dragić versus Nikola Jović. Biće puno prtenoga ovdje. Evo Jović, spreman za meč. Idemo mali. Dačica, evo ga u prvi red, DC, evo žuto, navija za Lakers-e, evo ga DC, to je taj momak, u žutom, evo ga, aplaudira. Čekaj se javim Dačici, gde si brate moj, kako si, kako u Miami-u, šta ima, evo ga, to je ovaj momak što aplaudira i navija za mene, to je DC, pa šta ima novo, ništa, pozdravi Antu, Saleta, pa se vidimo brate, onda da se zagrejemo. Drugo, šta će kažeš? Pa dobre, pa ništa evo. Da, evo, selfie. Pa daju mi loptu bez vezovi. Čemu mi dajte loptu, drugar mi je ono došao. Selfaža. Gledaj me, daju mi loptu. Kako mu jami u život, sve je lepo, a? Izlazite. Pa dobro, nemaj se. Ništa, ajde, vidimo se letos kad dođeš na bazen u Svrig. Ajde, čao. To je to. Da li DC, naš verni navijač, došao u Miami da pogleda ovaj meč? Sada se stavak Dimitrijević. Pa zove ga, kažemo li ga gleda live. On leži, malo pre se ne zvao, leži, ujela ga zmija za nogu. Američka zvečarka u pustinji, ne znam koja je pustinja u USA, u Arizona. U Arizonu mu ujela ga poskok. Zvečar kako je u Arizonu. Kanjum Kolorada. 15-9 vodi Jović. Dragić brzi ga da trči, vrat. Daj loptu. Zoran Dragić. Ko je Goran? Zoran. Da, iza leđa pas. Za Kuzmu, iza leđa pas. Ovo je bilo lepo. Da. Presekla je reka Colorado. Gledaj ga dade koš preko mene. Jao. Pa lepit ću te do kraja, pa makar mi to bilo zadnje, Dragić. Jusuf Nurkić. Ovaj pametan igrač ne mogu da ga radim na foru, ali mogu... Ne, loš pas. Bravo. Loš pas s moje strane. Treba se vam spustim loptu.
Ajde, be, ovo bez minje neke me napalo. Dio Vojters. Gledaj, ja. Od kada ovaj šutira trojke, be, Dragić? Šutira. Pa De Bajor bi napravio faul. Kući. Bravo za Lebrona. Pa dobar, brate. Vidim da je dobar. Ima da ima muku, ja celu utakmicu. Ovo da je čoknuo na Vejtersa, debila. Ne znam. Srećan pa promaši Dragić, inače da je bao bilo skroz. Ništa mi ne ide, brate. Ništa mi ne ide, brate mili. Ovi me dobro zatvaraju. Dobra ekipa. Čuti. Pogodi ga Stevenson, spasi me malo, da se malo da... Bravo. Bravo Lebrone, bravo Lebrone, one man army. Ovo ne možda trčime moji račun. Vidi kakav airball, šta je bre ove? Da be, isterao sam ti oko, ajde be, molim te, ne foliraj. Mlja Stevenson, ovaj folira be. Ma ja mi okrenu, brate, neće me ništa, gledaj. Hladan sam, cold. Dobro me zatvaraju. Još Wade na mene. Vidi, sad ima da bude jebeno. Gledaj ga, ovaj ne vata se ni za glavu, ni za rep. Morali smo da pravimo faul. Bio mismatch, debeli mismatch bio. Ne leže mi uopšte, brate. Nikako mi ne leži Miami. Teško ću pređem 10 poena ovde. Ima da slavim ako pređem 10. Ej, ovo i ovo. Razbili te ovo iz Miami-a. Pa bio si značicu, ti si noću provao pre utakmicu. Vodio te Dalina u klubove. Ej, kad ovo nije ušlo, brate mili, pa da li je moguće, brate? Ođo. Ne mogu da verujem šta nije ušlo. Da, će da radi nogi u bide. Ma jel, ništa, iz 0-0 idemo. Za sada najgora partija do sada. Najgore prolazno vreme. Dobro me da dostanu si ne grebi vrata. Kao vrzan igramo. 10 razlike, ubiše nas na mesto. Vrelina iz Miami-a. Ali ju, bravo, bravo za Ronda. Bravo Fole, Rondić. Čekaj, pobeži mi Wade, mani me, molim te.
Pobeže i Wade. Pao. Samo da pusti u menu sobu. Ajde, brzo. Brzo ulazi. Brzo ulazi. Razbi nas Wade, sve. Brzo ulazi. Ne možda se čuvamo Wade-a, Medo, prijatelju moj. Neko istrči u kontru, niko ne trči kontru. Maša. Ništa, brate, ne polazi. Minus 22 indeks, mogući. Ništa nigde. Ide trojka, gas. Malo sam se povodio su Lady Wade ode. Kreni u dribbling ti, jede majore. Ouuu! Pošalji ga u penziju! Jao! Za malo spektakularno završimo. Pošaljite Wade u penziju. Ma javri. Loš pick and roll, loše zamišljeno. Loše odigrano. Šta radite, šta sam ovo sad uradio? Ništa i nigde. Uuu, koliko loše odigrano, koliko je loše odigrano, ne mogu da verujem. Veoma loša igra, veoma loša igra. Preterano loše. Ništa, idemo dalje, ajde. 9 poena na poluvremenu vodi Miami. Minus 7. Idem, pa znam, loše odigrano. Od prilike. Bravo, bravo Lebrone, vraćamo, vraćaš mi nadu u život. E pa dobro. Ukrado mu je. Uđi bre. Jao, passing foul. Dobro je, dobro je. Dobro, James me povodi malo. Vraćamo se u meč, vraćamo se u meč. Vraćamo se u meč. Ovo je dobro Winslow. Dobar ovaj Johnson be, ne znam ko je ovaj. Ko je ovaj Johnson? Kako air ball be ovo? Da li je moguće ovo? Pa lepa skala bila, brate. Bio možda i faul malo. Govorili kad skala bila dobra. Brate, ovo nije istina. Nije istina, majke mi. Ovo je jak kao zemlja.
Pa mi smeč, brate, ko mogu ja čuvam Winslow, on duplo jači od mene. Ma ja, ništa. Ništa me neće, brate, ne. Airball, a? Svirnu mi faul, a? Neki faul tu. Ja ga bre kao zemlja je ovog kurca. Bravo, bravo Joviću za Lebrona. Vata lepo loptu, Lebronče. Bravo James, bravo James. Oh. Bananica, krem bananica za Winslowa. Bravo, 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 bravo. Malo se vraćamo u meč. Malo je bolje, malo smo živnuli. Malo smo živnuli, posle ove banane nad Winslowom, malo smo živnuli. Oh. Kao ovce smo ispali sad. Da, da. Ništa me neće, polu distanca, strašno. Ništa, ništa, ne. 25% field goal. Li, kao trabe da sam kovao. Pa što faul sviraš, bro? Daleko smo od 600 igrača. A, debilski igrao. Ja sam kriv za sve, ne mogu da verujem. Čekali me na blok, da me kovu, jebemo, materno mu jebemo pitu. Ništa ovo, ništa ne valja, ništa ne valja. Neću ga, pa to je to što nosi ovaj Miami Heat. Kačket, jebem ga usta da ga jebem. Sklonio sam Miami Heat, kačket. Igram bez kačketa. Zadnja četvrtina. Ma ne zanima šta imaš ti da im kažeš. Šest razlike. Ulazim u zadnju četvrtinu. Loš nam skok u odbranu totalno. Sve nam ne, ništa ne ide. Sve je krenulo protiv nas. Dobro je Megin što šutiraš već čoveč. Aha, gazio liniju, majki mi. Aha.
Šta ne ide, brate? Dobro je, dobro je, malo... Gledaj, vodimo. Čuti u krnušovi moji. Zadnji minut, dva minuta. Dva razlike za mene, za Lakers-e. Imao sam ga, majke mi moje. Kakva buka, kakav pakao, brate, u Majamiju. Na Lebrona samo lopta. Šta li se popalio? Ništa, brat, najgore utakmice do sad, najgore utakmice do sad. Šest razlike i faul. Ma jel, bravo LeBron. Četiri razlike. Gore, Dragić promašio. Aha, gore. Pet razlike. Teoretski imamo šanse, ali... Slava Vajda. Veoma slabo. Ajde, već došli čuci. Gledaj što rade Migi. Imaj. Veoma loše, veoma loše, veoma loše, nemam komentar. Najgore utakmice sad. Ajde, koji će nam kurac stavio, ne može da se 10 važi ovaj koš, ne može pobediti. Veoma slabo izdanje i Jovovića i Lakersa i svih, strašno vrat. Veoma loše, veoma loše, nemam reči, ma nemam reči. Ništa, idemo dalje, okrećemo se dalje, idemo malo na trening. Razbijeni smo, ja sam utučen, pa znači da će me vodi negdje na klopicu posle, ali... Šta da vam kažem? Ne znam, Igore Živodinoviću, šta je ovo, strašno. Starting line up, da uđem u starting line, mora dam 20 koša sledeću utakmicu, ko ću starting line up uđem. Ovo je... Veoma loše ovo.
Ništa, ništa. Amaterizam. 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 Idemo malo da, na trening, pa malo ovamo. Pa će da vidimo. Čist amaterizam. Dragi gledalci kremalih ekrana, ko se sada uključio, igramo NBA Live 2K19 na PlayStation 4. Vodimo, kako se zove, vodimo Nikolu Jovića u svojoj prvoj NBA profesionalnoj, jedinoj NBA profesionalnoj karijeri. Borim se, zapinjem, Peđo, ali brate, ništa, šta da vam kažem. Prteno je, loše je, ali dobra stvar je da večeras u diskoteci Tref nastupa mlada zvezda Vuk B1. Vuk B1 u Trefu večeras 23:00 počinje šou. Južni vetar gas. Spremio dobar repertoar, vidjet ćemo večeras, nadamo se najboljem. I ludoj žurci, i ludom provodu. Samo za vas u vašem gradu po prvi put. Klub svirka Vuk B1. Bebo. Još li trčimo? Lejri, dok li trčimo više? Lejri, gledaj. Ubio ga Dačice, negde ga vodio na Mai Tai kokteli, majke mi. Gledaj. Ne može da išprinta, bre. Razbio te, dali? 100%. Razbio te, razbio te. Kako prošli put trčanje kad su imali ovaj turbo, brate, boost, bilo bolje. A ovo je 4200 poena. Morat ćemo malo da se upgradeujemo, dečeče. Joviću, Tiću, morat ćeš malo da se upgradeuješ. Ajde. Crke, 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 polako. Polako. 100 metra treba da pređeš. Od tvoju zgradu do kaneta, vazdušna linija. Od zgradicu do kaneta, vazdušna linija, zamisli to. I to je to, to treba da pređeš. Evo ga, iPhone man. Šta da zemaš, bro, ispred? More pređe 800 metra. Gledaj ovaj, be. Prdni ovo mi, ovo smudi ga, jebem li ga usta, šta? Prdni mu me pod nos. Uprdi se u njega. Afijaman. Hello, Afijaman. Dosta smo trčali više, to je to. Odmor, odmor. Gledaj ovaj, be. Ypsilon David, 293. Ypsilon David. Mislim da nam unijeliju i afroamerikanci oće me kariju, da mora da se pomerimo da me sprave. Če mi ga meću. Vešte bre od mene, mećači. Evo malo radimo agility. Hurdles. Agility, hurdles. Krećemo, ajde. Ajde be, agility, hurdles. Continue. Beži odatle, be. Beži odatle, be. Ništa mi je, polazi za rukom. Ništa. Koncentracija na min. Ništa. Dobro. Rekao sam afroamerikanci. Da li rasizam, da li nije, ja ne znam kod ih nazovem. Nisam rekao niggas. Rekao sam afroamerikans. To su ljudi koji imaju američki pasoš iz Amerike, a poreklom iz Afrike. Afrikanci. Čepimo zglobovi. Ništa. To je to, završili smo svoju vežbu debilsku. Te ona se povrediš. Dobro, dajte. Ako sam rasista, okej. Okay. Što sam ja rasista? Nikoga ja nisam vređao. Nikome nisam stavljao. Moram malo da provežbamo nešto na treningu. Noć je, da li ima nekog
u tim practice facility LA Lakersa. Ajde, enter the team practicing facility. Emulsion for Royce skin. Ne znam šta da vam kažem. Ajde bre. Odgovorim vama, fanovima. Šta da treniram? Zatvorena biblioteka, nije, nije. Ko je taj Vučić? One man fast break. Prvo to malo da radimo, ajde. Kontre, kontre. Ajde bre. Za Vučić je sve otvoreno. Iako ne znamo ko je taj. Ih bre. Josh Hart, Stencija. Gledaj, sad si me zbunio, brate. Mani me, bre, da me zaluđuješ ti što udara banane na decu. Pa nek udara, bre, debil. Evo, ko kao i meni što udari banane. Supreme leader! Palpatine. Kucaj, bre, preko ovo, bre. Afroamerikanca. Boli roga! Djava, zakucaj bre! Joviću, ptiću! Beži me rondove, fole! Gledaj, gledaj, majku ruku me! Dobro, dobili smo tri! Drži nazad pečurku! Što za floater? Pa znam to! Za floater. Gledaj, sad treba treniram svi. Jao. Pa znam bre. Gledao sam malo pre floater. Ajde, šef, objasnimo šta treba treniramo. Fast break. Gledaj ovaj koveta rabe bre na tebe, daj me koš bre. Čuti da nego ovaj. Da li je ovo moguće, brate, da neće ući? Bez mene pobeđuju, majke mu. Idemo dalje, završili smo ovaj challenge, ne challenge ovaj, ko se zove.
drill. Sada radimo drugi neki. Dobro. Point cup breaker vučemo na gore. 5 na 5 skrimič. Prati, meni ne radi joystick. Majke mi crku mi joypad ne radi. Ne znam što sam pritisnuo meni. Dobro, proradi sad. Nije mi radio joypad, majke mi. Ne znam šta je bio neki bug. Može proradi sad. Bravo Kuzmiću. Treba mi taj šut, pa znam da mi treba taj šut floater, ali ne koristim ja to mnogo. Ne volim to. Čuo je Ronda tamo, dečko. Pogledaj kako šut ima, bro. Gledaj ovaj sam. One man army. Windmill, windmill. A da je štirano pečurku, ja štirano kocku, znaš. Malo mi to nezgodno, ali dobro. Oduva me. LeBron se zaleteo kao big, brate. Pa kad si dobar igrač, što ne znaš. Ti treba da ovo, da streamaš, što daješ 100 poena. Šta li mi ovo zabavilo u joysticku? Munja Stevenson. Uzi mu, bro. Tako je, be, krađa, krađica. Bio alijup, ali nije teo... Da, onaj igrač. Charles Barkley. 5 minutes scrimmage. Ovdje Rondo, ispali me, jebem ga usta da ga jebem. Da nije ovo istina, bro. Dobro, dobro si igrač za klasu. Dve klasi si bolji od mene. Ja sam slab još. Još se učim ovdje igram. Bio faul, bre, dečko, bre. Udari me po ruku, bre. Dobro igrao sa LeBrona. Pobeđujemo. All star. Ću povećam level kad malo pojačam igrač. Još veći ću stavim. Switch. I kako se ne okrenu lepo da ga pljusne. A znam ću povećam, ali brate bolje. No, probao sam na Hall of Fame, ne mogu dam dva koša, bre, mani se zajebalo. Dođi samo mi uzmu loptu. No, teško na Hall of Fame, bar meni teško. I samo se nerviram. Ajde, odvojim ovog. Bravo Kuzmiću. Uradeše me na foru, majke mi opet.
Opet mi ga staviš na foru. Dobro. Ima 45 sekundi. Silovanje je bilo. More. 4 razlike, još 25 sekundi do kraja. Pa držim loptu do kraja. Umorio se ovaj moj. Usrao se sve što sam mogu usrao. Faul. Bacanje, bacanje. Bilo za bacanje. Dobro, bravo. Lepo odigran ovaj. Bežibe kao sa laso ga jurim. Rondić. Dobro, 2100 poena. Nabuđio sam malo ovo. One man fast break. To sam radeo. Lob City, Dimer, Pick Pocket, Pick Dodger. Tireless scorer, ajde. To mi treba, tireless scorer. Ajde. Ja ovo znam. Ja ne razumijem ovo šta treba raditi. Ovo iz obručki. Nisam razumeo ovaj drill. A na kontakt idem. Nisam razumeo drill ovaj majke mi. Nisam kopirao. To je ovaj. Nisam skopirao drill, šta da radim. Glup sam, brat. A, dobro, ovo znam. Ovo razumem, ovo razumem. Pa probao sam ovo. U drugi obruč. Kako su prošli, dobro? 700 poena, nije loš. Idemo još jedno, to radim, ovaj, radim s... Zezam malo, ću vidim tebe večeras. Vidit ću tebe večeras, kako će ti da budeš mutevac i tunjevac. Tunjevino jedna, usrana. Rentless finisher. Neću da radim, slobodno bacanje, idem utakne, utakmicu odmah. To, da napunim. Bolje da baca slovo na bacanje. Da. Dobro si se uključio, ali vidi šta radimo. Pa mi grade mikrofoni. Rbre, majmune. Rade mikrofoni, be.
Live, live, večeras live. Vuk B1 live, Ika band live. Swish, tako je. Treba malo mikrofon da se zaliju. Peljo, piši ti nešto ovamo gore, Swish, 3. Swish, Peljo. Šta znači to Swish, da mi pošalješ pare? Ništa, odlično, odlično. Odlično odrađen trening. Dobili smo bonus na slobodno bacanje. Da, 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 free throws. Bolje će bacamo slobodno bacanje sad. Ništa, idemo ovako. Idemo na... Ovo je endorsement sim. Šta je ovo? National endorsements. Šta li smo dobili sad ovde? Šta je vre? To je tekst playback. Snajku da pitam, za Swish. Postat je Snajka. Sad mi Andrija traži neki mobilni. Traži Louis V. Zvoli mi mobilni. Op, šta je ove? Liii, jebanje. Skine gaće. Skine gaće bre. Ženska glava. Li, footlocker i... U footlocker idemo, treba nam patike. Patike, ne možeš idemo... Uuu, kaže deveš me, ne moju mamu, kaže deveš. To rekla. Kakav bezobrazan... Ovo je tekst, šta ova gospodja priča, da navodi ovo, i ovo će da je ludilo. I ovo izdrži sad, nemoj da zaskočiš odmah. Neka pati. Može slobodno. U footlocker idemo kao Gatorade, nema. Tako je, vidimo se gospodja, kasnije. Seks pre utakmice, on the beach. Nećemo to, idemo, my player, ne my player, attributes, badges, to mi treba. Skill boosts, ne ne, skill boost, badges, atributi mi treba, tako je. Treba mi layups, mora se poveći na jedan level. Passing na još jedan level. Blokade na još jedan level, steals na još jedan level. Speed na još jedan level, lateral quickness na još jedan level može. Nećemo na to, acceleration mi treba. Acceleration može još da se poveća acceleration, vidi to, to, to. Munja ima da budemo. To je to, be. To je to, to je to. Andrija Rojdenić, njega prozivamo, be. To, to, vidi šta smo sve otključali, brati. Level rewards. Dobili smo rewarde. Ništa igramo protiv Clevelanda, protiv bivšeg kluba Lebrona Jamesa. Stiropol. Kako beš ono... Kako beš ono... Što svira ovaj s harmoniku? Ta... Mogu sedi, čekaj, čekaj. Ta da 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 da... Ne mogu sedi, ono, majke mi. Ovaj... Ne mogu setim ovaj vre. Što da razbijem Cleveland, ne voliš ih? Uzeli ti pare na kladionicu. Game of Thrones. Pozdrav za Zbiju Šekija, Crna Mamba. Ne mogu setim, majke mi moje. Evo da se pustim. Čekaj da se pustim na YouTube da nađem, majke mi moje. Ne mogu setim stvarno. Milić Vukašinović. I Erojni, da, da, da.
Skišu se, da, da. Jao, bacili mu stiropor, stilopor u usta mu bacili. Omiljen lik iz Game of Thrones, da, John Snežni. Nije, omiljen lik mi i ovaj. Ne znam, zmaj možda. Od mišic omiljen lik odrubili mu glavu odmah. Ned Stark. Headless. Moj omiljen lik u Game of Thrones je... Ser Bron of Blackwater. Majke mi, on. Pa što sad ovdje šutiram s kontra stranu? Nikad mi se nije silo, majke mi. Cleveland, welcome to Cleveland, ledeni zmaj. Lakers 11-5, ovi 13-2, ovi su u kanalu, mora da ih pobedimo. David Aldridge. Pa nemoj kaže tako bre. Pa nemoj mi to radit. Kog čuvamo? Čuvamo Sexton. Nema Sextona tu tako da prođeš. Tako lako. Nema tako lako prolazka Sextone. Smith. Kevin the Jet Smith. Izvini Lebrone, skinuo sam ti loptu. Asistencija za Lebrona ide, ne. Strašno. Nije lepo to, trebalo da uđe ovdje. Neće Sexton da krene na šut. Ujebe mu mater, dakle mi dade koš. Ovo ne valja. Zadruga 33. Koji ti je penio omiljen lik u zadrugu? Asistencija, skok asistencija, to je lepo. Pa nije on u zadrugu be. Ja ti za zadrugu te pitam. Kasnim. Jao, kasnim, Sexton me razveli. Evo Sexton će kako igra odbranu. Dobro, faul će, faul ima na faulu. Vežbali smo bacanja, da li će da urodi plodom? Da, da, prvo ide. Prvo ide Sarajevo Skoplje preko grada Niša i Valjeva. I drugo ide, čuti, dobro je. Dobro je, dobro je. Dela Vedova. Za sada se mučimo da razbijemo ovaj Lonzo Ball. Uj, kakva asistencija. Ništa. Ne.
Subotička teška ruka. Brandon. Meni lepi Mića. Lepi Čomi. Sedamnaest, Cleveland se vratio. Izjednačio, 47 sekundi pre kraja prve četvrtine. Ovo je loše mnogo bilo. Veoma loše amaterski od mene. Viteže. Veoma mi je pala koncentracija, ništa ne igram. Moram malo se uvedem u red. Dobre, bravo Lebrone, odlična saradnja Jović i Lebrona. Lepa akcija. Ako mi je, kad se zabavam. Dobre, čuti, 19-19, prva četvrtina. Nešto sam teo da bi da se debilišim, ali nema se, tako mi kad sam debil. Umesto asistencija lepo se zabeleži da se ide na ulaz na ovo. Ja sam moj muniš. Koliko zanima da kakva je kineska liga, ne može baš. Pet razlike vodi. Asistencija do Megija. Moram malo da igram pick and roll, moje staro oružje. Ovde Sexton. Brate, ispadam kao iz aviona, nešto mi se kočio sve. Ne znam šta se dešava, nešto ne igram dobro. Bravo Kuzmo. Odlično Kuzmo, brate, odvaja. Sviđa mi se. Šta faul, brate, meni? Ne ide nešto, ne ide. Ali dobro, Cleveland sad vodi tri razlike. Brate, manite se od faul, više pravite kao debili igrate, brate. Ništa nismo odigrali, ovo brate, kao vezani, ovi nas pobeđuju, cepaju nas. To sve zbog ovog Megija. Lepo sam mu dao loptu, spustio sam mu. Ne, nisam to teo. Povukoše me, brate, da ne uđem, na ulaz, na ulaz idi, na ulaz. Jebem mu mater, da mu jebem. Sad će me menja ovaj. Ajde, bit će bolje. Jedan dobar napad menja sve. Brate, mili. Polako, Stevensone. Brza kontra, bravo, brza kontra, asistencija odmah. Jović, odmah asistencija. Pet razlike. Samo vam treba dobra jedna odbrana.
Tristan Thompson. Eee, ona scepa, vrati mene. Jedan na jedan. Vrati, ovaj mi uze svoju energiju, istrpe me. Ej, Stevensone, Stevensone. Ovi moji stvarno... Druga postava, ništa ne znaju, vrati. Ovo nije istina, majke mi. Evo je Chandler otišao, nije mi jasno. Brate, tip pas, pa uzmi je sad. Ništa ne ide, ništa ne ide. Daj, lepo ti tražim loptu sve vreme da mi daš. Samo se sumurio bez veze, otrčanje napred nazad. Pa nek šutira slobodno bacanje, ovaj ne zna ništa. Pa ne da neko še. Ušlo je neki, neka hladnoć je ušla u nas. Čuti asistencija, vratimo se. Osam razlike na poluvreme. Ništa, poluvreme, osam razlike. Probat ćemo da se vratimo u drugom delu utakmice. Teško ide, ništa ne igramo. Koncentracija na minimum. Šta da vam kažem? Koncentracija minimum. Jović protiv Sextona. Jović dobija ovu. Jedanaest razlike. Ja, moglo sad bude sve i svašta. Sviš, tako je bre. Bravo, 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 dva slova. Samo izbacanje, imam 4 slova izbacanja sam dao sad. Bravo, Chandler. Lepi ga bre. Bravo, bravo, bravo Chandler. 22 poena, ajme, ubije na mesto Colin Sexton. Opet 11 razlike, ajde ne može. Chaos, unleash the chaos. I dalje Sexton me ubija na mesto. Nemam rešenja za Sextona, ne znam što. Lonzo Ball. Lonzo Ball, Lonzo Ball, dobro je, dobro je. Opet smo na minus 9. Colin Sexton. Ubijamo večeras.
Bravo, Lebrone. Ma ja, bre, ne mogu koš da pogodim. Ovo je začarano nešto ušlo, majke mi. Mid-range jumps mi ne idu, ništa. Ovaj dade koš u 10 metri. Treći turnover, treći turnover. Brate, ovi sve, što su čudnuli, sve ušlo. Sedma asistencija Jovića, ali nedovoljno, nedovoljno se nešto više uradi. Fale njegovi poeni. Fale njegove krađe. Ali Sexton me lomi, brate, iz... Sekunde u sekundu me Sexton razbije. Novo je pokretljiv, vrat. 26 pojena, da? Nasrao mi se na glavu. Ne, ovaj ne promašuje trojke. Ubiše nas trojke sve. Više me ni bacanje ne služi. 14 razlike, 14 razlike. Znači, kad Lebron neće, šta da vam kažem, neće nikog. Veoma, veoma loša, loše izdanje Lakersa večeras. 14 razlike u Clevelandu, minus 14. Šta da vam kažem, da možda ih stignemo. Sist of the game. Delanova. Nešto nam nide. Možemo smanjimo, Sexton me razvalio. Pa brate, izađi Kuzmo na loptu, izađi na loptu, menjaj me, ne mogu da igra više. Op, banana, aje preokret. Banana preokreta. Op, banana preokreta, op, banana preokreta, op, banana preokreta, tri banane, udri bre banane bre, bananiši bre ovo. Jao. 11 razlike, 11 razlike, zadnje 3 minuta 45 sekunde. Ajde, ajde, Megi, daj, davaj ga. Davaj ga, Megi, da se vratimo u meč. Na 8 da se vratimo. Nema ništa. Jao, pa uđi sad, bre, uđi sad. Dobro, odmori se, odmori se, ovo. Odmori se. Gledaj, neće, brate. A bila blizu, bre. Ovo
glava sam urošio. Dvanes razlike. Bravo, bravo za Kuzmu, bravo za Kuzmu, 8 asistencije za mene, za Jovu, u stvari ne za mene. 10 razlike, 10 razlike, ajde Jovo, sada damo neki koš. Ništa, mnogo me zatvaraju, mnogo su brzi nekako, brate, ovi. I dobro igru, dobro, ne mogu da igram leđenu igru. Kontrolišu sat. Naša, tako je. Ajde, sad damo koš, pa će vidimo dalje. Sad damo koš, pa će vidimo dalje. Brate, neće ništa dođe. Deli Lebronče. Tako je, ajde, 8 razlike, ajde se vratim u meč. Ajde, vratili smo se u meč, sad da istisnemo malo. Malo nam treba, dve dobre odbrane i tu su. Dve dobre odbrane nam treba i tu su. Sexton, ubio me na mesto. Znam. Znam dobar igrač. Da, ne moguće se utirati opet loptu. Strašno. Bravo Caldwell Pope, 6 razlike. Ali nema minut do kraja. Minut 10. Jao. Činilo mi se sam izveo majke mi. Naša. Jao. Ajde, ajde, možda se vratimo. Ajde, možda se vratimo. Brate, Kuzmo, podari ga me tu. Opet na 6, opet na 6 se vraćamo. I kakav faul. Kidaju Clarksona na pola. Neka baca, šta da radim? Bravo, Sextone. Game breaker, 6 razlike. Bio Lebrona, brate, mnogo. Veoma ga bio. 5 razlike. Sedam razlike, završili smo. Leader game, total assist. Još jedan poraz LA Lakersa. Vratio se kralj odakle sve počelo. Nije omiljen igrač tamo. Opet ih je napustio.
Samo jedan pick and roll prošao, vrati. Ništa, ne mogu da igram pick and roll, slabo igra i moj pick and roll. Dobro, još malo pa na pola puta do starting line-up. Biće bolje, biće bolje. Biće bolje. Navigation, endorsements, šta je on endorsements? Footlocker. Šta je, dobro. Ugovor sa Footlockerom potpisujemo. 1350 prvene, jedan incentiv, 10% skoro discount. Da mi bi 15% discount. To je 5. Za 10 asistencije, da li smo jedan? Ne, ono, ne. Pa za 10 asistencije mi daj taj. Confirm. To je to. To je to. Potpisali smo ugovor sa Footlockerom. Ništa, šta vam kažem ljudi, to je bilo to za večeras. Ko nije gledao, neka gleda na mom kanalu na Netagram. Večeras idemo na koncert Vuka B1 Cafe Tref. Dođite u što većem broju. Dečku treba podrška, prvi koncert u klubu, prvi nastup. Mislim da će da pokide večeras i dobra zabava, dobro zezanje. 23.00 Cafe Tref Vuk B1. To je to. Vidimo se večeras tamo. Zapratite Vuk B1 i na Instagramu. Ja sam nebitan večeras. Večeras je večer Vuka B1. Pozdrav svima koji su me gledali, koji me gledaju, koji će da gledaju. Ćao, zdravo, vidimo se u kafiću Tref.